3, 2, 1, idemo! I čao drugari moji, dobrodošli nazad u novi video. Danas malo opet drugačiji scenarij, dakle krećemo, završili smo trening i evo kao što vidite imamo 909 km, što znači da idemo da radimo hiljadarku servis. Odlično, odlično, konačno završamo tih prvih 1000 km koji su potrebni da se razradi mašina, kao što sam rekao. Ajde upalimo. Božanstveno, božanstveno, zvuči kao prava simfonija. Nadam se da ste uživali u prethodnom videu. Evo vidite, konačno malo sunce, katastrofa je bilo vreme ovde zadnjih dana, znači nedelju dana je skoro padala kiša, prvi dan da je sunce, ali je dalje hladno, znači imamo, nemam pojma, nekih 16-17 stepeni, nije to nešto toplo. Nadam se da ste i vi oduševljeni koliko ja ovim motorom. Nešto posebno, nešto totalno posebno što nisam očekivao uopšte da ću ikad voziti. Nisam mislio da ću tako brzo da se naviknem kao što sam, pošto ipak vozio sam opet onu drugu poziciju, totalnu 20.000 km, a sad je ovo nešto totalno drugačije. Ajde krenemo polako. Gde nas vodi? Vodi nas kroz grad. Opet sam ukucao da se vozimo magistralama, da ne idemo preko autoputa, malo da skupimo još kilometre. Kao što rekoh, moramo da imamo 1000 km. Idemo dalje, pa ćemo negde usput da se vidimo opet. Idemo. Hvala Bogu, prelep dan, konačno možemo da uživamo u vožnji. Onaj dan što sam vozio, vidjeli ste sami, padala je kiša užasna, a ništa, evo ovako je bio, ceo dan je bio ovakav i samo je odjednom bilo, opa, kiša. Evo prelazimo sada ovaj most i idemo ka Mistelbachu, to je selo pored Mistelbacha, zove se Wilfersdorf. A zašto tamo idemo? Pa zato što sam tamo kupio motor. Tako je, nisam kupio motor u Beču iz razloga zato što sam dobio odličnu cenu van Beča, znači u tom selu, tako da moram sada tamo da idem da uradim prvi servis da bi zadržao naravno garanciju. I evo ga, konačno smo izašli malo iz grada i uputili smo se, kao što rekoh, ka Wilfersdorfu. To je selo otprilike nekih 50 km van Beča. Idemo sada da uradimo servis tamo i da se tamo malo i provozamo. I da, u suštini, kako sam se odlučio za ovaj motor, to jest kako je moj put uopšte do ovog motora bio. Pre 10 godina kad sam hteo da položim za vozačku dozvolu, ja sam prvo u suštini hteo da položim za motor, ali znate kako to roditelji kažu, nema šanse, možeš da zaboraviš, prvo ti sine položi za auto, pa ćemo mi onda da razmislimo. I tako je to ostalo. Ja sam se pomirio sa time, položio sam prvo za auto i prošlo je 6-7 godina, pa ajde sada da položim bar za skuter, pošto je počelo da u Beču zbog parkinga malo fantaziraju, znači nemaš više ni da se parkiraš, uveli su zonu u celom Beču da moraš da parkiraš parking do 10 uveče, tako da smo odlučio, a za motore ne plaćaš ništa. I onda sam ja rekao, pa dobro, ajde bar da onda položim za skuter i da vozim skuter. I tamo vamo, meni dozvole prvo roditelji da položim za skuter. Ja presećam skuter, znači 125 kubika, najobičniji neki Kinez sam našao, nekog Kineza, čisto samo da se vozi. Ja sam bio presjećan, sećam se prvi put kad sam seo na skuter i kad je bilo skuter imao 8 konja, tako nešto. Kad sam dao gas i kažem, kako ovo ide, čoveče. I
bio sam presrećan zbog toga. I onda vozio sam ja sa tim skuterom jedno 8-9 hiljada kilometra, znači vozio sam ko manijak, i sam ga vozio zimi i rekao, pa ja mislim da je sada vreme da polažem za veliki motor. Jednostavno puno vozim, treba mi prevozno sredstvo, koristim ga puno, ali šta je tu bio problem sada? Kako da mi dozvole roditelji ja da polažem sada za motor? I ja nekako tu iskombinujem, kažem da ću ja da vozim ovu Forcu, znači veliki skuter, ali u suštini motor. To je bio nekako moj kompromis. Opa, idemo. Forza je bila fenomenalna, znači obožavao sam je, vozio sam je, kao što rekao, 20.000 km, pa milina za vožnju. Prvo što me ovaj DCT dosta opustio što se tiče vožnje, znači nisam morao toliko da razmišljam o šaltanju u početku, nego sam se čisto skoncentrisao na vožnju i na kako sve to funkcioniše. I DCT je bio jedino ugrađen u Forci i u NC-u i XADV-u. Ovdje uvek duva vetar, ovdje vam je uvek vetrovit. I šta sam ja onda planirao? Da kupim Forcu, zato što mi je najviše odgovarala i zbog vožnje, i zbog mesta, i zbog udobnosti, i zbog svega, ali od uvek sam ja hteo da vozim ovakav neki motor. I onda je to bilo kompromis da ja vozim ovakvu vrstu motora pre toga, dok se ne naučim, i onda sam prešao na ovaj motor. Da, ovo, dakle, ovo je vetar ovako duva. Ovo ne prestaje duvo vetar, ovo duvo vetar svuda ovako ili samo duvo u mene vetar ovako? A ovo su se ovi danas napazili da prestižu. Rešio sam da idem sada malo okolo naokolo, da bi još skupio kilometre. Pošto... Evo vidite kako je ovdje prelepo, vremena služi danas fenomenalno. Ne znam šta da kažem, uživancija za vožnju, sem ovaj vetar što malo nervira, ali dobro, šta da radimo, to je deo vožnje. Ovdje je baš lepo, ovdje ovako kroz šumu prolazite lagano, ma milina. Ovdje je 70 isto, adekvatna brzina za 70. Vreme nas služi, dobro je. Mogla je da bude kiša kao što je bilo ovih dana. Ušli smo u neko selo ovdje, nemam pojma koje je, sad ćemo vidjeti da stanem negdje, da pogledam na kartu gdje da vozim dalje. Evo, ukucali smo drugu destinaciju. Idemo polako. Evo je crkva neka lepa. Nemam pojma da smo ovo došli, sada vozimo malo okolo naokolo, da skupimo još malo kilometra. Idemo! Zato sam rešio da vas povedem danas sa sobom, da obavimo zajedno taj servis za 1000 km i onda da osjetimo pun potencijal ovog motora i polako se približavamo vetrenjačama, znači da će da duva još više.
sjajno. Evo su vetrenjače, stižemo znači polako u region gdje je još više duvo. Ali ovdje je stvarno prelepo. Idemo! I ušli smo u Mistelbach. Mistelbach, malo veći grad. Znači tu je selo pored gdje smo kupili motor. Evo imamo još 5 minuta do tamo. I onda stižemo polako. Nismo nabili skroz 9000 km, ali tu 970. Ja mislim da to nije problem da se urodi tako onda servis. I evo ostalo nam još malo, šta nam je ostalo još 3-4 km. I onda stižemo polako do radionice, to jest do dilera, da nam zameni ulje koje smo vozili prvih 1000 km. Pogledajte, prelepo polje sa cvećem, žuto cveće, uhu! I evo ga, stižemo polako. Evo ga, stigli smo na destinaciju. Da se parkiramo i onda da vidimo. Opa, da li je šef tu? Evo su motori. To je to. Ajde da vidimo. I evo ga, stigli smo. Čekamo da nam završe motor. Evo imate ovdje različite motore. On prodaje Suzuki i ovo neke čudne, nemam pojma šta je ovo. Znači on prodaje Suzuki i prodaje Hondine motore. Evo ga, tu je različiti skuteri, Hondini, CBR, evo je Komoja, 500, šta je ovo, 500 mislim, evo je Komoja 650-ica, evo je CBR 650-ica, tu je bila stajala Africa Twin, evo je Rebel, Rebel je baš mala, malecna, onda imamo ovdje Transalp, isto interesantan motor, da, i to je to u suštini. Čekamo sada da završi servis i to je to. I onda konačno možemo da ga isprobamo kako treba. I to je to, drugari moji. Servis je završen. Motor je spreman. Možemo da krenemo. Ajmo, idemo da vidimo. I evo ga, krećemo! Idemo! To je to! To je to! To su tih 4 cilindra, idemo! 12.500 obrtaja! Spuštamo! Čekaj još malo da ga zagrejemo, još ćemo još. Idemo! Vikavam, još mi je čudno što može ovoliko brzo da vrti iznad. Kakve vibracije, idemo! Spuštaj ga! Oho, idemo polako! Ne preterujemo još! Čekamo. Joj! Ne smem uopšte da odlučimo. Puštamo se pored autoputa ovdje.
treba. Još se plašim. Čekaj malo još. Ovo je strašno, pa ja u suštini nisam ni osjetio motor do sada. Znači ovo je bilo smiješno do sada. Vidite ove vetrenjače, gledaj ovo. Dođi mi da zaplačem. Hvala ti Bože! Gledaj ovo! Ček da isprobamo, ček da ga spustimo malo. Joj! Idemo! Strašno! Ovo je ludilo! Ovo je ludilo! Gledajte ovaj pogled! Vidi ovo! Naježio sam se! Evo gledajte! Mislim ne vidi se! Čekaj da spustimo! Jao! Ovo je cirkus, majke mi! Kako može ovako neka stvar da obrade čoveka, to mi nikad neće biti jasno. Znači... Jao, slušaj ovo! Ovo je milina! Ovo, hvala ti Bože za vreme, za ovakvu vožnju, za ovakav prizor. Pogledajte ove vetrenjače. Dođe mi da zaplačem, majke mi. Znači ovo... Joj Bože! Čekaj, moram se smirim malo. Moram malo se smirim. Koliko je ovdje statka? Dosta sam se smirio. Joj Bože, sačuvaj! Pa ovo vrti ko nenormalno. Naježiš se svaki put. Ovo je strašno, ovo ne može se vozi, brate mili, normalno. Mislim, može se vozi normalno i vozit ću ga normalno, ovo ga sada samo malo teramo. Ali ovo je lepota. Živela! Honda, idemo! Joj! Cirkus! Znači cirkus! Stvarno cirkus! Ovo je ludilo! Ovo je ludilo mozga! Da vidim kako je onda u prvoj. Kako ovo vrti, Bože, sačuvaj, šta je ovo? Kao da sam znao, 600 čulo, Hanage mi kaže da se policija sakrila iza čoška tamo. Idemo, znao sam. Znači, osjetio sam, tačno sam znao čim je 60 i ušao sam sa 60, znači, milina. Morate da pazite na sve strane, znači, to je nenormalno ovdje, znači, ovdje bukvalno možete da maksimalno najebete s oproštenjem. Nažalost je tako, koliko god da su lepi putevi ovdje, ali na sve strane ih ima. Evo ga, približavamo se polako autoputu. To je ovaj autoput ekstra, ok. Da ne izjurimo odmah. Ajmo, 3, 2, 1, idemo! Šta je ovo? Idemo! Ovo nema, ovo ide do kraja, brate mili. Ovo je cirkus. Sad ćemo ga spustim opet malo na 70, 80.
telefon, vibracija, ovo pomože stvarno. Do jaja, znači radi, konačno vibracija za telefon da ima neke svrhe. Na onom prethodnom nije imao svrhe, zato što jednostavno totalno su drugačije vibracije bile, a na ovom su sada vibracije malo drugačije i onda sada ima svrhe, zato što mnogo više vibrira gore. Ali pogledaj ovo, znači, ovo je show, ovo je cirkus, bre. To je to, izvini mama, morao sam da ispravam, ali nije ništa strašno. Evo ga tunel. Oho! Idemo. Dobar. Ne, motor osjeća se vrlo stabilno. Nisam mislio da će biti toliko stabilan na ovakvim brzinama, jer opet je malo lakši, ali sve je super. Nikako uopšte nisam imao ono osjećaj da se osjećam nesigurno u bilo kom trenutku. Evo sad ga vozim lagano u 6. brzini na 80, i ne primećuješ ništa. Znači, lagana priča. Utisak vrh, znači, iako stvarno vuče jako dobro za svojih 100 konja, mislim, šta ćete više od toga? Sve preko toga je već, mislim, tako kažem sada, pa ću verovatno opet za par godina reći da još malo nešto jače. To nažalost tako ide, brzo se naviknete, znate. Ali, sad ste da kažem, prezadovoljan sam sa snagom, tamo to što meni treba, sve preko toga je za sada, ja mislim, nepotrebno, jer bukvalno kršite svako pravilo sa ovim motorom, onda kako god i sa ovim već, mislim, šta ovo ide do 240, vidio sam da ga ljudi voze do 240, ali neka hvala, to možda u Nemačkoj, ako tamo na dozvoljenom, jer vidite kako je neočekivano, znači policija stala sada tamo na onom mjestu, uopšte nisam očekivao da će da bude tamo, ali kao što rekoh, 600 čulo Hanage, zezam se, ima tu jedno poro sa time, mi se javili i kažu, uspori tu, vozi stvarno 60, inače bi vozio možda 80 ili tako nešto, ali sam vozio 60 i bez problema prošao tu, a policija, vidite, tu hvata tačno na krivini, znate. Evo, drugari moji, dolazimo polako u grad, se vraćamo nazad, izludovali smo se malo na autoputu, bolje što smo išli autoputem da ne kružimo previše sada ovim magistralama. Ne znam šta da vam kažem, motor je vrh, znači još ću malo da ga pazim, ovo je sada bilo ovako mala oštrijevanja, da kažemo tako, ali neću uvek tako da ga vozim, to je sad samo u početku malo da osjetimo, ali nema svrhe, nema potrebe uopšte do toliko da vrtiš. Jeste odličan osjećaj, stvarno je haos, za to je i napravljen, ali vidjet ćemo postepeno. I to je to, drugari moji, uspeli smo, prva vožnja posle servisa za 1000 km, konačno je otključan motor, znači vidjeli ste kako ide, kako bruji ko lud, tek počinjemo, znači sezona tek počinje, zato obavezno ostavite like, komentar, subscribe, ajde idemo do 1000 subscribera, nije nam još puno ostalo, do pola smo stigli, tako da baš bi me obradovalo kad bi ostavili taj subscribe. I naravno vidimo se onda u sljedećim videima. Ćao!